sad je to... Evo mira, i sad na 60-65 čvorova ćemo privesti. Još je malo zadrži da smanji brzinu. Znači da sad malo dodaj gasa. Jedno. Sad skiri gasa. I tu ga, čekaj. Op. Ravnaj, vuci. Evo ga! Vidite. No, here from Kilo, contact Zadovolje. generator on 135 decimal 275. 135 275, fortunately from Kilo for pass. Correct flight. Evo, 45 minuta. Nisam imao na sat. Sam rekao sam vremena je sat i pol. Bilo ti je lijepo i sve brzo prošlo. Jednostavno pisirati. Simulatoru nije. Pa da, čim imaš osjećaj ovdje, onda je to ovdje je puno jednostavnije naučiti nego na simulatoru. To sam ja isto. Pitao sam, imam ono prijatelje što su piloti. Jer je lakše ili teže? A 3 puta lakše je ovako nego u stvarnosti nego na Svi kažu da nije, svi kažu u simulatoru je lakše. Da. To kažu oni koji ne znaju, ali ovo je igrač. A, ideš tu na ovu pistu? Da ja tu parkiram na već odmah. Evo, ovo ćemo isključiti. Evo ga. Wow. Što mi ćem? Ne moraš. Znači samo onaj master switch i magnet. Možeš ključ tu ostaviti. Evo ja ću prvi. Hanjo. Ja. Što mi ćem?